Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate U sijanje, ja sam Silvija Slamnik. Za dva dana ističe rok koji je privremena vlada takozvanog Kosova dala Srbima za preregistraciju vozila. Zbog toga je 1. novembar dan kada se strepi od jednostranih poteza Prištine i potencijalnih nemira u južnoj srpskoj pokrajini. Ambasadori Kvinte tražili su od privremenih institucija da produže rok za preregistraciju za 10 meseci, ali je Albin Kurti to odbio. I ne samo to, on je i zapretio novim merama, opomenama i finansijskim kaznama za Srbe. Prema njegovom novom pravilu, oni koji nisu izvršili preregistraciju će od 1. do 21. novembra dobijati opomenu, dok će se posle tog datuma pa sve do 21. januara Srbima sa Kosmeta pisati kazne od 150 evra. Nakon toga će se na još dva meseca izdavati probne tablice, a od 21. aprila 2023. godine, kako je rekao Kurti, neće dozvoliti kretanje vozila sa drugim tablicama, osim sa oznakom RKS, odnosno, kako je poručio, Republika Kosovo. Procenjuje se da ima između 9.000 i 10.000 vozila sa tablicama KM, a do sada je preregistrovano na RKS svega 20 vozila. Mi večeras U sijanju pitamo šta će biti posle 1. novembra, kako će Srbi sa Kosmeta reagovati na ove represivne mere i kako će države Kvinte reagovati na Kurtijevu samovolju i odbijanje njihovog predloga. Moji večerašnji gosti u studiju U sijanja su Snežana Paunović, potpredsednica Narodne skupštine. Poštovanje, dobroveče. Dobroveče, Silvija. I Dušan Janjić, direktor Foruma za etničke odnose. Poštovanje i dobroveče. Dobroveče. Detalj, pogledat ćemo kako je Kurti saopštio ovu odluku i vratit ćemo se u studio na komentarisanje da čujemo Albina Kurtija. Prve tri nedelje novembra meseca do 21. novembra biće opomena. Potom, sledeća dva meseca, od 21. novembra pa do 21. januara 2023. godine, biće kazna po zakonu, materijalna, financijska kazna, svih onih koji i dalje nisu konvertirali tablice na RKS. Da. Da li su ambasadori Kvinte, gospođo Paunović, prema vašem mišljenju, bili dovoljno oštri u stavu i zahtevu da Kurti ovu odluku odloži na 10 meseci? Ili mislite da je i tu nedostajalo oštrine, pa Kurti nije to poslušao? Pa još jednom dobroveče vama i svim našim gledalcima. Uvek tu fali oštrine. Ne mislim ja da su zemlje Kvinte bile izričite, jer bi onda pretpostavljam i odgovor Albina Kurtija bio bar za nijansu blaži od ovoga što je probao da nam pokaže govoreći ovaj prilično tečan srpski i obraćajući se na taj način. Ali zemlje Kvinte nekako, on je njihovo mezimče. Ja prosto, može to biti i subjektivni osjećaj. Ja ne znam koliko će se moj sagovornik složiti sa mnom, ali ja kada su u pitanju zemlje Kvinte, zaista njih vidim kao jedno mezimče, kao jedno, kako bih rekla, nedonošče otprilike koje po svaku cenu hoće da podignu do nekog nivoa, recimo neke zdrave sadržine, što se nikada neće desiti. Tako da ta publikovana neka njihova presija navodna na njega, bojim se da nije bilo u onoj meri u kojoj su imali pravo da se prema kosovskoj vladi odnose, tim pre što su finansijeri svega što se na Kosovu dešava. Sa druge strane, nisam još ni sigurna da ćemo baš završiti 1. novembra na način što će to ostati na ovome o čemu Kurti priča. Negde sam, čini mi se, pročitala da su reakcije i u Sjedinjenim američkim državama takve da se očekuje da on ipak do ponedeljka revidira ovu svoju odluku i ovu svoju priču o tim privremenim kaznama ovakvim, prvo verbalnim, onda materijalnim i na kraju te privremene tablice. Možda je ovo kupovina vremena, jer trebalo bi da predstavnici zemalja Kvinte potpuno budu svesni da upravo onoga što je predsednik Republike obraćajući se juče rekao, a to je da će Srbija zaista ponovo stati u svoj narod na način na koji se to očekuje. I to nekako uvek dovede do toga da oni do samog finala, ako se sećate i u nekim, prerazgovarali smo čak i u vašim emisijama, neki prethodni hirovi koji su se na taj način dešavali u glavi Albina Kurtija, budu dovedeni do minuta 12, a onda naglo promene odluku. Tako da ja mislim da će primjenu tablica odložiti.
Da li na rok od 10 meseci, da li će ponovo to svesti na nekih 5-6, da ispadne da baš nije do kraja poslušao, vidjet ćemo, bit će tu još teatra, ali sam sigurna da će u ponedljak ipak biti neka druga odluka Aljbina Kurtija u odnosu na zahtev zemalja Kvinti i pre svega Sjedinjenih američkih država. Čini mi se da su kod njih ključevi za ovu situaciju. Da čujemo od gospodina Janjića, šta vi mislite, da li može u ponedljak da se očekuje revidirana odluka? Za sada je Kurti rekao da ovo nije odlaganje i da se primenjuje već od 1. novembra. Nije uobičajeno, se ja s nekim slažem, pa moram na početku kažem. Ovo mi je vrlo interesantno, psihološki stoji. Ta zapažanje o nedonošćetu i Kvint grupi. Amerikanci bi rekli nezavršen posao. I tu zaista postoji nešto što se zove nastojanje da se pokaže da si bio u prošlosti u pravu i zaista Kosovo jeste na jedan način još uvijek pod međunarodnim protektoratom ili kako bi sad ovo rekli nekoj koleci ljuljkanja. Mi pravimo predstavu vrlo čudnu. Na jedan način ne priznajemo zvaničnu državu, a s druge strane mislimo da su to organi koji zaista samostalno deluju. Ja sam bio i u toj vladi prošle nedelje, u toj zgradi. Oni zaista imaju i savjetnike u kabinetima. I tu se vidi jedan drugi problem, sad dodajem na ovo. Kvinta nema jedinstven stav po ovim pitanjima. Ovo su neke stavovi Nemačke, Francuske i oni stalno igraju tu priču, podržavaju politiku reciprociteta Kurtija. Ja razumijem da podržavaju mere reciprociteta, ali politika reciprociteta je, nažalost, nešto što je Evropa uvek vodila u rat. Francuzi i Nemci bi to morali znati. Njima očigledno odgovara da postoji neka tenzija na Kosovu i u Bosni i Hercegovini, da malo olakšaju pritisak na sebe, bog, oni formalno poštuju sankcije, ali vidite da ne primenjuju ni oko gasa, ni oko Rusije. Što se tiče Amerike, ona je izrazila nezadovoljstvo, žaljenje, bog ovi dve odluke, donete su dve odluke. Ne znam koja građana više iritira Srbi. Da li ona druga u energetici, da će se naplaćivati posle tog ne znam kada, ali je sad doneta odluka i ova odluka koja objektivno, kao što je rečeno, predstavlja prvi polukorak odstupanja Kurtija. E ti polukoraci na koje podstiču ga neke zemlje Kvinte, a onda ovi nemaju saglasnost, su nešto što naš politički život i politički život i život ljudi na Srbiji, Srba na Kosovu, odvode od krize do krize. Potpuno nemam šta da kažem. Ja očekujem, lopta je naravno sada na terenu Srbije. Odgovor će biti kakav treba. Pretpostavljam, to ne znam, ali znam i također očekujem da do 21. sad je on postavio novi rok, do 21. će se naći neko političko rešenje. E, a to je problem. To ne sme da dozvoli ni Lajčak. Ja sam to skrenuo pažnju. Da neko izvan procesa diktira rokove. Možeš ti da vučeš svoje političke poteze, ali ne možeš da diktiraš rokove. I Kurti preko rokova pokušava da uradi nešto što nije moguće da reši veliko bolno pitanje za njih, status, odnosno priznanje. Ako je, a jeste, i specijalni zaslanik Gabriel Escobar i sekretar SAD Antony Blinken reagovali su vrlo nezadovoljno na ovu Kurtijevu odluku, postavlja se pitanje, pa kako, jel vi vidite Kurtija kao nekog ko je još jači, nije valjda, i od tako visoko pozicioniranih da sme to da odbija, naročito kada ste malo pre rekli da vidite takozvano Kosovo kao njihovo mezimče i nedonošče. Da li će to da ih naljuti pa da to mezimče više ne bude u tako povlašćenom položaju? Mezimčina, ali Kurti, da. Ovde se pre svega Kurtijevi potezi, ja bih rekla, baziraju na njegovoj težnji da politički profitira na tom malom prostoru. Ovo je politička trka sa svojim političkim protivnicima. Čitajte to Haradina, čitajte Tači, čitajte kako god hoćete, imenom i prezimenom. Aljbin Kurti od početka svoje karijere. Ja sam verovatno više dosadna sa tom pričom, ali je ona baza svega ovoga što se danas dešava. Je neko ko je na vlast u toj kvazi tvorevini došao pre svega, rekla bih, kao jedno rešenje koje je Zapad probao da podmetne, a to je, ajde sad, to nije
ratna struja ili UČK verzija lidera, nego je Albin Kurti kao neka blaža verzija sa nekim pacifističkim pristupom, ili mu je bar kampanja bila takva. Međutim, šta kod njega otvara novi problem? Unutar albanske populacije, gde on ima biračko telo, oni još uvek zbog broja svojih žrtava, materijalnih, ljudskih, kakvi god hoćete, oni ne vide benefite ovoga što se zove država Kosovo. Oni ne vide nikakav boljitak, zahvaljujući tome što su navodno isterali Srbiju sa tih prostora. Šta više, ekonomska situacija je užasna, socijalna karta, ako biste pogledali, zastrašujuća, njihove prirodne resurse, rudne resurse, sve to koristi neko drugi bez da država, takozvana Kosovo, od toga ima bilo kakve benefite, i to se prosto reflektuje na taj narod. Dakle, oni nemaju poboljšanje socijalnog statusa svojih građana. I sada bi Kurti da ponovo stekne poverenje, vraćajući se na tu ratnu retoriku, na taj pritisak i na taj pokušaj da etnički apsolutno očisti Kosovo i Metohiju, zato što ovo što Kurti sada radi, ovo je pritisak koji će dovesti do etničkog čišćenja sveukupnog. I ovde ostaje da mi kažemo ono što je naše. Prisilnog ili samovoljnog, odnosno samovoljnog, u smislu da narod koji tamo živi odustane, jer su uslovi užasni, i prisilnog... Ne. Nemojte da u Srbiji makar i pomislimo na samovoljni odlazak. A kamoli da ga tako zovemo? Samovoljni prinuđen, ali kada... Ali nije samovoljno. Zašto? A da, razumem šta vi hoćete da kažete. I drago mi je da ističete to, jer i ja... Zato što imamo 250.000 ljudi koji su proterani. Tako je. I koji su naš, ajde da zvučim glupo, ali glavni adut. E sad, nema samovoljnog odlaska. Ima odlaska pod pritiskom oružjem, kako je otišlo 250.000 ljudi. Ili zbog toga da se ljudi jednostavno pokupe i da odu, jer ne mogu da registruju svoje vozilo. A kakav je pritisak ako upadne jedinica ROSU, koja, ne znam, upadne u dvorište kod baki, koja od srčanog udara umire u svom dvorištu prosto kao posledica straha. Nisu oni pucali u nju, ali to je ubistvo. E, to je ovo o čemu, zašto sam vam skrenula pažnju. Nema ništa što je na dobrovoljnoj osnovi, a dešava se na Kosovu i Metohiji. Apsolutno ništa već 20 kusur godina. 22 tačno. Tako da, ova Kurtijeva potreba, da sada on bude veći Albanac, veći patriota, veći borac, a borac de facto nije bio, Kurti je bio portparol takozvane OVK kad se ona formirala, kao takav uhapšen. I ceo taj proces koji oni sebi knjiže kao veliki uspeh tih ratnih dešavanja, kada nas je NATO bombardovao da bi oni čekali sa one strane granice, pa onda ulazili kao horde i ubijali sve što zateknu na ulici, prosto Kurti nije učestvovao u tome. On je iz zatvora u Srbiji amnestiran mnogo posle toga i sada pokušava da pokaže taj svoj... Tim pre, što čini mi se da pre nekih možda 10 dana, najduže, je u poseti Hašimu Dačiju u Hagu bio Bedžat Pacoli sa jednom grupom, odnosno sa bivšim predsednikom Albanije ili vlade Albanije, kako to sad beše, da ne licitiram s tim imenima, što je po meni bila politička poruka apsolutno za Albina Kurtija i ni za koga više. E sada, koliko će Albin Kurti ovakvim jednostranim potezima, planovima, budalaštinama u najboljem slučaju, isprovocirati i zemlje Kvinte i sve svoje mentore da prosto kažu dosta je tebe? To je ono pitanje zbog koga sam u startu htjela da kažem da ja nisam sigurna da će do 21. aprila Albin Kurti imati istu poziciju da bi mogao da razmišlja. A koju bi mogao da ima? Mogao bi da nema ništa. Mogao bi da nema ništa, mogla bi da padne vlada, moglo bi svašta da se dogodi. Mi ulazimo tek u novembar, do 21. aprila ima jako puno vremena i za stabilnije političke sisteme, a kamoli za Kosovo, koje je improvizacija od 1 do 101 i koje zaista ništa što se na Kosovu dogodilo nije posledica njihove odluke, nego je posledica pisma koje je u smislu dekreta stiglo na sto kod nekoga ko sad treba da ga saopšta. Da, šta gospodine vi mislite, gospodine Janjiću, u ovim tvrdnjama? Da li može da se dogodi scenariju da tog 21. novembra Albin Kurti više ne bude na čelu privremenih institucija Prištine? Aprila. Aprila. Proleće na Balkanu. To je taj, dakle, poslednji rok koji je zadao za preregistraciju. Ono kaže, na proleće hajdučki ustanak. Tako je. Nego, meni još uvek zvoni
izjava sinoć je bio taj Beogradska bezbednostna konferencija i ambasador Amerike Hill rekao nešto je izuzetno tačno. Upravo podržavajući nezadovoljstvo svoje administracije ovom odlukom, on je konstatovao nešto da treba i mi da imamo, siguran sam da mnogi imaju, ali i javnost, da su dovedeni u situaciju da mesecima pričamo o šta piše na tablicama, a ne o tome kako to doživljavaju ljudi Srbi. Kako se to odnosi na srpsku zajednicu. Da se tim, tehničkim, što je bila njegova poruka, tehničkim razvlačenjem, politizovanjem pitanja, odlaže glavni razgovor o položaju Srba, ljudskim pravima, manjinskim, svim, zovite kako hoćete, i zajednice srpske opštine. Tu je kulturno nasleđe, i srpska pravoslavna, ceo taj korpus. Kosovo očigledno ne želi da vidi na stolu, tu je i obrazovanje i informisanje Srba, sve da ne nabrajam. I to opet skrećem pažnju da facilitator ne radi svoj posao kako treba. Ja sam i tada rekao da nije na Srbiji da to ispravlja, ali Amerika se mora dogovoriti unutar Quint grupe da govore jednim glasom, jer ovo ne služi nikom drugom. Ova druga tema, da, to je nažalost to. Ja sam davno pročitao, kad vam dođu objektivni tamo ljudi i takvih ima u tim misijama, jednu divnu knjigu jedne Britanke koja je dugo boravila na severu u misiji UNMIK-a. Ona se zove, ona je otprilike rekla ovako, Srbi žive u svojim stanovima i kućama, ali hladnim. Jer oko njih su komšije koje ne griju stanove, a potpaljuju vatre. Znači, iz toga ne može biti dobrovoljno iseljenje. To je samo pitanje odloženoga. To je borba da se ostane na svome do neke granice. Znate, ne mogu se generacijskim... Ja pratim to kako ide. Vama dođe dete da upiše, na primjer, osnovnu školu. Vi već sad razmišljate. Da li da ga ostavite u tako hladnoj kući, jako su tu roditelji, ali okolo nema, komšija nema, što je nekad bilo važno, ili da ga upišete izvan. Tako da, evo, s tim se računa. Koliko ja znam, samo u jednom kratkom periodu vlada Hašima Tači je imenovala Ilber Hisu da vodi neku kancelariju u Južnoj Mitrovici da razgovara sa Srbima kako da se integrišu. To je propalo. Nikada se nije pojavio plan kosovske vlade kako će oni da, to oni misle da žive u multikulturnom društvu, a u stvari prepustili su realnosti da Srbi odu. To je politika faktički pražnjenja Srba bez direktne... 2004. je bio i pritiska fizičkog, to je stalno to. I to treba imati u vidu i to je glavni naš cilj. A ovo drugo, pa indikativno je, znate, kad se Bedžet Pacoli pojavi kod Hašima Tačija, to nije ljubav baš, onako na velika, samo što mi nešto možda više znamo da ne opterećujemo gledaoce. Politička scena je se promenila od odlaska Tačija Veselija u zatvor, to ne znači da oni ne deluju iz zatvora, ali su i te njihove stranke se oslobodile. Sad, kad gledate sastava Kurtijevog samoopredeljenja i, na primjer, LDK i PDK, pa ja ne znam ko nije gerila. LDK sigurno nije gerila partija. Tako da Zapad više nema taj argument, jedan deo Zapada. Tačno što je rečeno, to bilo, on je... Znate, neverovatno, ja se divim, 1997. Kurti je sa mnom imao prvi međunarodni nastup u Kopenhagenu, parlament Danske, i tamo je bio predstavljen, tad je postao lider omladine. Njega dan danas vide kao mladinca, mene ne mogu. Dakle, godine čine svoje politike i mislim da Kosovo ima dva velika problema, kuća je hladna i zato što nema struje, samo to da dodam, su ljudi nezadovoljni i ja ne isključujem da se ova kriza i uz pritisak Quint grupe, pogotovo Amerike, reši kako treba novim izborima. Ali dotle nešto treba uraditi, zbog toga je taj rok 10 meseci bio negde planiran, ali ajde, ponovo ponavljam, pitali ste me na početku, ja isto očekujem, neće biti drame 21. ni 1. novembra, ni 21. ali uvek postoji mogućnost incidenata. Vi ste, sinoć je javljeno, dva automobila sa tablicama RKS su zapaljena na severu. Znate, neko, ko pali, vi to ne znate. Automobil samo izgori i vi ima, to je problem u ovim tenzičnim situacijama.
Može da bude i psihijatrijski slučaj, može da bude i terorista, može da bude i ekstremista, ali je stvorena situacija u kojoj, sad moramo ako je jedna budala može da započne rat. To mora da se gasi, ta vatra mora da se gasi, ali ne može to samo da gasi ni Srbija, ni samo Kosovo tek ne može. Mora tu da se uključe ovi koji su napravili dete, pa da mu omoguće da izađe iz kolevke. Da nekako, želi. Možda, nekako možda da završi. Prokodi. Imaju svoj deo odgovornosti. Imaju svoj deo odgovornosti. Primarno. A kada je reč upravo o reakcijama, potpredsednik Srpske liste Igor Simić je rekao evo sledeću rečenicu. Kažnjavanje Srba koji ne budu promenili registarske tablice koje je izdala država Srbija biće povod za žestok demokratski odgovor naroda na ovim prostorima. Šta znači upravo ta konstrukcija? Žestok demokratski. Na koji način biste to vi doživeli? Kako bi to ljudi mogli da odreaguju? Jel može da se, šta treba da se desi da bi se ponovio taj 31. jul, barikade i sve ono što smo mogli tada da vidimo? Ne mogu da tumačim šta je mislio gospodin Simić, se njega citira. Da. Kada je to rekao, ali ono ali to je ono što se više puta već čulo od predstavnika Srpske liste. Žestog, čvrst, ali demokratski. I zato je nejasno na što se misli. Želim da ga tumačim. Pa misli se na kompaktnost srpskog naroda u odnosu na sve pritiske koje trpi. I to jeste u ovom momentu važno. Jeste najvažnije da srpska zajednica sveukupna ima svest da samu sebe u prvom trenutku zaista mora da odbrani sama. Sve reakcije koje bi kasnije usledile su reakcije koje usleđuju kasnije. Znate, moment u kome govori gospodin Janjić zapaljena dva automobila zbog kog će da dotrče specijalci ROSU da vide ko je to upalio i reakcija srpskog stanovništva na to je instant reakcija i to ta sloga srpska koja se na severu Kosova i Metohije u ovom trenutku dešava. Ono što je dodatna opasnost, o kojoj uvek moramo voditi računa, to je šta se u tim momentima kada, pošto sever Kosmeta ima mogućnost da se zatvori barikadama, kako god, da sam sebe zatvori i zaštiti od tog upada tih poluspecijalaca. Ali se onda ostavlja i otvara se novo pitanje šta je s ljudima koji su u enklavama, koji ne da nemaju mogućnost, nego su toliko izloženi da je to neverovatno. I tu je uloga zemalja Kvinte, čini mi se, još i veća nego u svemu ovome. To je ono što jeste, složila bih se potpuno, da jedna budala može da započne rat. I tu zaista vi ne znate kako će, mislim, mi imamo sistem koji nije za 20 godina našao ili makar optužio nekoga za ubistvo dece na Bistrici u Goraždevcu. Nemoguće je da su do sada improvizovali, pa makar našli neko ko je psihički bolestan da operu ruke, imalo bi smisla. To je toliko pokazivanje osionosti i nepoštovanja i žrtava i nealbanaca i svog naroda na kraju svih krajeva, ako hoćete, jer ako je njihova težnja, da oni budu država. A na ovaj način, ne da se ne postaje država, nego tu objektivno stvarate razlog da svaki građanin koji se zatekne na tom prostoru bude ga sramota. To je onaj drugi problem koji ima Aljbin Kurti. Problem nepoverenja od strane Evropske unije, koja ne da viznu liberalizaciju za to svoje čedo, jer kada bi se desila vizna liberalizacija za Kosovo, a ja lično mislim da treba, kada su im sve dali, treba da im neizostavno daju viznu liberalizaciju, vi biste imali prirodno pražnjenje Kosova i Metohije od strane Albanaca. Jer nikome od njih više nije težnja da živi u tom sistemu, nedefinisanom, potpuno okrenutom naopako. Ustav Kosova je u 85% svog dela prepisan od Ustava Srbije. Ima tu ništa novo što biste sad, oni su patentirali. Nešto malo su prilagodili čupkajući iz evropskih zemalja od svuda šta im se dopalo. I napravili Frankenštajna kog niti on primenjiv, niti oni umeju da ga primene. E zato čak i populacija albanska po svaku cenu, naročito mlada, želi da ode. Jedina prednost u ovom trenutku je možda ta što čini mi se da u ovom periodu ima manje onih koji su spremni za ponovni rat, za ponovno krvoproliće. Govorim i o albanskoj
albanskom narodu kao takvom, nego što je to recimo bilo pre 15 ili 20 godina, kada su zaista bili rešeni, čak matematički rešeni, da tamo gde je kuća imala pet sinova, dvojica ginu za državu Kosovo, odnosno za ono što im je krajnji cilj, a to je Velika Albanija. I ponovo ću da vratim cijelu priču tamo gde ona ima opet svoje uporište, a to je na Kurtijevu ambiciju da bude bitniji i od samog Edija Rame, zato što je svestan da ceo put kojim idu, koji traje 100 i kusur godina, je put stvaranja Velike Albanije u Evropi, odnosno na Balkanu. E sada, sad već sebe vide kao nekoga koja je nadomak te velike ideje, tim pre što su probali da otvore jug Srbije kao takav, tu čuvenu, kako je zovu, Preševsku dolinu. E sad je već krenula trka ko će biti lider svega toga. I u tom smislu retorika Edija Rame i zdrav razum koji kaže da treba da se napravi pre svega jedna privredna sprega između zemalja koje su u okruženju, lagano je, svi kritikuju da bi prosto opet tom retorikom koja je bazično antisrpska pre svega, a onda i velikoalbanska, stekli neko poverenje za neki budući dan. Tako da alavost Aljbina Kurtija će samo njega da košta i to vrlo skupo. Ja sam gotovo sigurna. Da, pojedini analitičari smatraju da pregovaračke pozicije Beograda i Prištine u mnogome zavisi od odnosa Srbije i Albanije. Ali možda i taj deo da prokomentarišete što je gospođa Paunović rekla, ali samo da se još malo zadržimo na tablicama. Šta mislite, kako će ljudi od prvog da reaguju kada budu dobijali opomene, ljudi Srbi iz Južne Srpske pokrajine, a zatim i onog trenutka kad budu krenule te kazne novčane od 150 eura? Pa, vidite, ja nisam ni u Srpskoj listi, ni u Savetu za nacionalnu bezbednost. Ali mogu kao građanin zainteresovan da primetim jednu stvar. Ja tačno znam šta je Simić hteo da kaže, ali ne ume da kaže. Kada kažete za ovaj žestok demokratski otpor? Vidite, građanski otpor predvode ne političari. Građanski otpor predvode građani. I da nije bilo građana koji su napravili čuvare mostova na sever, na Ibru, u Mitrovici, ne bi mi pričali sad o severu Kosova. Dakle, građanski otpor je nešto što bi trebalo podržati, a ne da to artikulišu političare. Nažalost, mi smo puno radili na razvoju civilnog društva među Srbima, i nismo dobro prošli, kao ni Srbi, s njima smo odlično radili. Ja razumem te ljude, ovo nije kritika nikoga koji je došao u Beograd. Sada vodeće organizacije civilnog društva u Beogradu vode ljudi sa severa Kosova. A trebali su sad da budu dole. Zato su pripremljene. Šta znači građanski otpor? Građanski otpor znači ono što je upotrebljavao, pa zloupotrebljavao Kurti. Ne da rušiš kamione. On kad je počeo da ruši kamione, da baca, bilo je jasno da je to maska. Ali građanski otpor znači da vi možete, na primer, odbijati da primite i da im potpišete onu svaka, kako se kaže, kazna, odbijate. Ili možete da ih maltretirate kroz građanske inicijative. To je da ih zasipate tužbama od strane organizovane pravne pomoći. Ne mogu to pojedinci. To da, opet nama trebaju političari, nama treba država, treba budžet, ali političari nekad ne treba da izgovore neke reči. Dakle, barikade su jedan od mehanizma, ali ne ovako sofisticirano mehanizovane i je to vrlo opasno. A ako se žele ono što je bilo 31. namjerno, ne govorim šta je bilo, znamo 31. jula u 9 sati u Mitrovici, onda obavestite građane. Dakle, mi se sada nalazimo u jednoj konfuziji. Mene uvijek brine moja strana. Moja strana je Srbija i srpska strana. Nemojmo praviti greške. Evo, napravljena je velika greška. Ja znam da će nova vlada to naučiti, preispitati. Siguran sam da Ivica Dačić će se obavestiti šta se dogodilo sa Vislimijem ovde. Ali napravljena je velika greška. Pa mogli su u mene da pitaju da li postoji neki dogovoreni sastanci sa strane. Ne, neku policiju odlučio, vraćajte ga iz Batočine. I odjedan puta dobijate argument s kojim se pojavljaju Kurti i kaže mog potpredsednika zamenika isterali, sad ću ja njima odluku. Postoji potreba i albanske strane da komunicira sa ljudima iz Srbije i vlasti. I zato je dobro, ja zbog toga uvek kažem da je jedan od primjera takve moguće saradnje je Bedžet Pacoli. Ona je najmanje, najneutralniji kako ističu. I mi svi znamo da oni rade isti posao.
ali vi morate imati barem saznanje šta rade. Tako da, da to sklonimo, ovo je apsolutno tačno, da ne možemo mi, ako smo zatvoreni u naše odnose, rešiti problem ni Srbije, ni energetske bezbednosti. Zaista je potrebno ono što se zove, neko zove Open Banka, neko mini Schengen, ta saradnja, ta inicijativa. E sad, tu imamo jedan vrlo direktan problem. Tu kosovska vlada radi direktno protiv interesa Kosova. Time što ne želi da uđe u bilo kakve razgovore, u bilo kakvu komunikaciju, oni čak odbijaju da, pogotovo ideju najnoviju Escobara iz Ohrida, da se krene od zajednice energetike, znači snabdevanje ugljem i ostalo, i to se odbija. Jer kao, ne dao mi Vučiću. Ne, čoveče, ti imaš viškove na iskopane koje ne možeš da sagoriš, a nemaš struju. Dakle, donose se potpuno iracionalne odluke. Po meni, jedan od mehanizama da se reši problem i da se smanji tenzija među Srbima i Albancima povodom Kosova je regionalna saradnja. A onda će se u saradnji pokazati ko radi, ja sam veliki optimista u delovanju ekonomije, ko radi za svoju, ako radi protiv svoje nacije, svoje države. Dakle, Kurtiju ne odgovara Open Balkan. I tu je taj sukob sa unutrašnji, jedan od unutrašnjih sukoba sa Edi Ramom, a nama ne odgovara da nas 20 godina i naredni 20 godina uvlače u to nerešena pitanja. Jednostavno, mnogo energije se troši, mnogo ljudskih tamo, vi to bolje od mene znate, ljudskih, da kažemo, pa patnje. Ne kažem ja da je živeti na Kosovu, pa to je odluka svako ko živi, da je to kazna. To je jedna borba, to je i čast istovremeno. Ali, kažem, to nije lako. To nije lako i zbog toga ja se nadam, evo, sada ovog puta, u malo više taktičnosti nove vlade, ne promenu kursa, taktičnosti, nuditi dijalog, postaći civilno društvo dole. Neka civilno društvo iz Beograda radi. Pa čak i ti koji došli iz Mitrovice, Dubinog potoka, nek se vrate. Neka budu sa svojim građanima tamo. Verujte, jer ovdje je sad otvoren jedan nepotreban sukob u civilnom sektoru. Ali to nije bitna tema. Bitna je tema da je, mi ne smemo dozvolimo, to je moja poenta, da se ovo pretvori kao u Republici Srpskoj. Unutar srpski, ovo treba da bude, tu se slažemo, politički, društveni konsensus da zajednički radimo za odbranu prava ljudi koji su na Kosovu, da žive dostojanstveno i da žive u svojim domovima. Da žive dostojanstveno i u svojim domovima, a kada se pomene ta ljudska patnja koju trpe Srbika sa Kosmeta, ona će se još više pojačavati kako ove represivne mere budu stupale na snagu kada je reč o tablicama i o vozilima. A tog 21. aprila, mada ste skeptični da će Kurti ostati na vlasti, ali opet moramo da komentarišemo i tu njegovu pretnju, gde je rekao da od 21. aprila neće uopšte moći da se kreću vozila koja ne budu prebačena na RKS. Kršenje ustava u najmanju ruku, a sve ostalo šta je? Pa to je sve njegovo legitimno pravo. Ne možete vi u 21. veku zabraniti nikome da mašta na način na koji on to želi i da ta svoja maštanja tako dijeli sa nama, nezavisno od toga da li nas to zanima ili ne. Opet kažem, sve njegove poruke su poruke koje bi trebalo da kupe što veći broj glasača. Međutim, ja hoću da ukažem na još jedan moment. Pre svega zato što ne mislim da su vremena koja su pred nama laka, taman posla. Samo tvrdim da je pozicija Srbije daleko bolja nego što je bila u nekom periodu godinama unazad. Mi imamo i situaciju da je gradonačelnik Peći, nemojte to zaboraviti, prisustvovao u ustoličenju patrijarha srpskog. Da. Šta to govori? To govori prvo da nikada ni Vetvendosija, ni Tačijeva, LDK, PDK, sad ću da ih pomešam, verovatno sve u glavi, ja ne mogu još uvijek da zapamtim ni sve naše političke opcije, nisu došli na vlast kada je Peć u pitanju. Tamo su stalno pobeđivali predstavnici Rugovine partije. Zašto to naglašavam? Zato što tu postoji još uvijek 1% Albanaca koji vrlo ima svest da vi ne možete tek tako da odcepite jedan deo teritorije
Samo zato što ste u nekom trenutku imali podršku NATO alijanse, zemalja kvinte, Amerike, kako god hoćete, i da vičete to je zatečeno stanje. I još gore, ne možete se ponašati kao da tu nikada nije bilo Srba. To što ste porušili groblja, to ne znači da tamo nema kostiju. To što ste porušili manastire, to ne znači da nisu ostali temelji. I tako dalje, i tako redom, da ne ulazim u patetiku sada. Postoje i Albanci koji o tome vrlo imaju svest. I koji, poštujući tuđe, pre svega pokazuju jednu ogromnu dozu samopoštovanja. Za razliku od Aljbina Kurtija koji se gađa tim političkim parolama u kojemu više niko ne veruje, da se razumemo. Aljbin Kurti na Kosovu ne uživa više poverenje iz jednog elementarnog razloga. Ono što im je obećao, to prosto nije ostvario. Mladi ljudi su za njega glasali zato što je obećavao ekonomsku stabilnost i prosperitet. Žene su za njega glasale zato što je imao pomirljivu retoriku, što je značilo da neće više imati ni muževe, ni sinove, ni braću, ni očeve u nekim sukobima i ratovima. I odjednom, sve što je pričao u predizbornoj kampanji više ne postoji. Nijednog trena se nije uhvatio svojih obećanja, a kamoli ušao u realizaciju. Sad ima... To je da bi samo opredeljenje na izborima, ako te izbore i doživi u političkom smislu, da bi će biti i kažnjeno i da može da... Nije bih ja da brinem njegovu brigu, sigurna sam da će biti kažnjeno. On je pre svega imao promenu strukture od momenta neposredno po završavanju izbora do danas. Tako da, ako bismo sad ulazili u analitiku toga šta se sve dešava i kako sve ljudi mogu da se ponašaju u odnosu na to, onda ću vam reći da postoje Albanci koji su bili neko ko je pravio samoopredeljenje kao takvo, a danas žive u Bosni i Hercegovini jer nemaju, prosto im intelekt i dostojanstvo ne dozvoljava da budu deo svega toga. Dakle, da ne ulazim u sitne detalje, ono što je po meni jako važno, to je da odnos sa Albanijom, rekli ste, čini mi se, ključnu rečenicu maločas, odnos sa Albanijom, Srbije i Albanije, odnosno Beograda i Tirane, je dragocen. I na kraju svih krajeva, da ne postoji ova težnja zemalja kvinte, da ovo, kako sam ga u startu nazvala, nedonošče, držat ću se tog termina do kraja, ima po svaku cenu. Objektivni razgovori o pravima ljudi u Južnoj Srpskoj pokrajini morali bi da se u Briselu vode između Beograda i Tirane, a ne Beograda i Prištine. Jer zašto Priština proglašava sebe nadležnom kroz jedan megafon kakav je narodni poslanik, pomozite mi, htjela sam ga spalim na lomači, tako me optužio u parlamentu Srbije, ali sad mu se ne mogu setiti ni imena, toliko o tome kakve su mi. Oni imaju Albanca, narodnog poslanika, i jedva smo došli do konačnog rezultata, zahvaljujući njegovoj težnji, da po svaku cenu, pre svega prevarom i izbornom krađom, dođe do mandata. I sada imate u parlamentu Srbije megafon retorike. Ne Albanije, ne albanskog naroda. Šaip Kamberi, setila sam se kako se zove. Ne Albanije i albanskog naroda, nego Kurtijeve verzije tog prekrajanja balkanskih granica, čak ne srpskih, balkanskih. Jer ovo za sada možda jeste, rekao bi neko, pa na koncu i zemlje kvinte, problem Beograda i problem Srbije. I jeste naš veliki problem, jer je naš narod izložen strašnoj torturi i mentalnoj i materijalnoj i na kraju svih krajeva fizičkoj. Svako malo imate napad na mlade ljude, na stare ljude, bez razlike kako kome padne na pamet, tako se pojavi nova žrtva. Ali će se vrlo brzo ove ambicije proširiti na mnogo zemalja u regionu koje, čini mi se, ili ne vidi ili ne žele da vidi ili se prave mrtve u nadi da će medved prosto samo da prođe. A ja sam sigurna da neće. Tako da je otvoreni Balkan, osim one važne ekonomske saradnje i ekonomske sigurnosti za ceo region, važan i zato da mi prepoznamo da koliko god imali partnere na istoku, zapadu, sasvim je sve jedno da ne licitiramo ovde zemljama. Mi smo po onom starom, pa ako hoćete i tradicionalnom balkanskom nekom sistemu, najpre upućeni na prvog komšiju. Jer vi kad imate čak i rođenog brata, ako živi na 100 km od vas, u nesreći vam je komšija dragoceniji od njega. E to je suština, da mi prepoznamo naš interes. Kosovo, potpuno se slažem, vlada Kosova radi protiv svog naroda, brzo će oni to shvatiti, brzo će ukapirati koliko Priština stagnira u odnosu na Tiranu koja se rapidno razvija, ja to moram da kažem na glas, ne znam koja ima prilike da ode i da vidi, ali iz meseca u mesec se vidi boljitak u Tirani. Znate kako?
kad ljudi krenu da mere to kroz neku prizmu kvaliteta svog života i kvaliteta života svoje dece, onda, Boga mi, svako od nas, koliko god bili važni političari, malo pada u senku. A da li bi sveobuhvatne pregovaračke pozicije između Beograda i Prištine bile bolje ako bi neko drugi bio na vlasti, a ne Aljbin Kurti? Ja stvarno, ljudi, pa moram, ne znam koliko puta, kad znam zašto je opsednuti Kurtijem. Zato što je važan aktor u ovom. Dobro, razumem ja, pa to medijski... Mislite da si sve u rukama nekih većih, a ne u njemu? Ja sam pokušao na fini način... Ali zato sam ja onda pitala na samom početku da li je... Sad ću vam ja ponoviti šta sam ja rekao, a niste čuli. Da li su ambasadori Kvinte bili dovoljno oštri? Ja pokušao da vam kažem da Kurti nije na vlasti. I da se oni nekim momentima i osjećaju kao dirigovani, ed ovde možda ideš, sad skoči. To je bilo 31. Skoči. A onda se ispostavi da taj koji je rekao skoči, nije pitao Amerikanci da sme da krenu kosovske bezbednostne snage. Pa se onda zato pojavlja američki ambasador, sad ulozi guvernera, koji kaže, sad imaš da izađeš sa mnom da kaže da si zaustavio kosovske snage. Govorimo o 31. julu. Dakle, mi malo to, razumem ja vaš interes, Kurti je jedan od igrača, najbolje je da se to reši izborima. Njemu, naravno, to ne odgovara, njemu konflikt odgovaraju, stalne tenzije, tako išao pred lokale, a izgubio je glasove. Dakle, ja se ne bi to oko njime bavio. Ja bi se bavio ovom jednom vrlo važnom konstatacijom koju mi stalno zanemarujemo. Kosovo je deo identiteta. To nije samo pitanje teritorije, tablica, Kurtija, najmanje Kurtija. Verujte. To je pitanje identiteta, sad govorimo o srpskoj naciji. Ako je to pitanje identiteta, onda je to ovo pitanje. Ovo je zaista dobra stvar, da je patrijarh inaugurisan kako treba bez velikih narodnih nereda protiv toga. Nije uspio ni Kurti da podigne neke proteste, da je gradonačelnik došao, da je to prihvaćeno kao neki povratak u nešto što ljudi iz Peći, moj otac je Pećanac, znaju. Moj deda je sahranjen kao žandarmerijski pukovnik ispred manastira Dečana, a rođak je iguman. Zašto vam ovo kažem? Uporodično to osjećam. Može na kraju, ja čak mogu i da zamislim, da može neko da sprži Kosovo. Ali ono će ostati kao deo srpskog identiteta. Dakle, toj stvari mi moramo posvetiti malo više pažnje, da mi ne politizujemo, da ne otvaramo i da to tražimo za pregovore. To pod jedan. Zajednica opština je mogući instrument kojim se izvršava. Ali šta? Odbrana identiteta, položaja Srba. Moramo znati sadržinu. Dakle, mi smo sad, iako ne deluje tako, sa novom vladom u boljoj poziciji. Sa međunarodnom ne znam kako, verovatno, bolje i tu, ali u boljoj poziciji nego sa prethodnom. Imamo taj period godinu dana, koliko je tranzicionalna ta vlada, barem da postavimo neka pitanja koje su bila zanemarivana, a ovo su ove koje smo spominjali, plus međusobno potraživanje, ljudi koji će sve to plati. Hoće Srbija na kraju da plaća penzije. Dakle, ima puno posla. U ovom momentu meni je najvažnije ovaj no-name poslanik. Ja njega dugo znam i hoću da vam kažem jednu stvar. Dobro je da ga imam, kao što je dobro da je i Žigmanov ministar. Jer ljudi se pokažu kad su institucijama, a to ih i više obavezuje. Sada, ko će tada govori, ja se bavio politikom nekada, tako da tu stajem. Ali hoću vam reći, gde smo grešili, to treba sad ispraviti. Pa mi smo napravili kancelariju za Kosovo i kancelariju za Preševo, Medveđu, Bujanovce. Ja sam od početka govorio. Radio sam to, ministar Ljajić zna. Radili smo plan kako da se to izbegne. Nije prošlo. Jer ima nastroje u srpskoj politici koja je spremna da menja teritorije. Ljudi, ovo je doba ratova oko nas. Ovo je doba Ukrajine. To je taj moment. Mi ne smemo da se igramo. Nek se Kurti igra vatrom, mora da budemo spremni na to. Ali spremni i da gasimo vatru i da se skloni onaj ko potpaljuje. Ali objektivno ovo je sad moment kada mi moramo da se reorganizujemo i da jednostavno to telo bude deo nekog drugog ministarstva, ne posebna,
da bude deo jednostavno normalnog delovanja vlade, posebno zaduženih ljudi, ne mešam se u organizaciju, ali imenom, prezimenom. Treba raditi ono što piše u programu reforme tog tela iz 2000, ja ću sada pa me popravi, da li 2003. ili 2004. Nemojmo ljudi za sobom da kasnimo. Koordinaciono telo. Eto, ali to, kažem, to mi je sada reakcija na ovo što ste vi govorili. Volim ja, tako da obožavam. Znam kako se mediji ponašaju. Kurti to, valjda je jedina atraktivna ličnost trenutno, ja moram da kažem, po izgledu svemu. I ja ništa ne kritikujem. Ali objektivno mi ne znamo ona dubinska kretanja. On gubi stalno glasove. To su lokalni izbori pokazali. On beži od izbora. Da li vidite neku perspektivu u pregovaračkim pozicijama ako se uključi Turska, kao što postoje navodi, i Recep Tayyip Erdogan? Pa ne znam kako da tumačim to. Verovatno da uticaj Turske nije mali. Gospodina Erdogana takođe. Mislim, ipak je on se negde vidi kao jedini faktor stabilnosti u ovom malo, rekla bih, opasnijem sukobu po Evropu i sveta, to je Ukrajina i Rusija, a kamoli na ovom nivou. Ne bi to prošlo bez da ima efekat. Ali sa druge strane, i to mi se čini sada opet kao jedno, kako bih rekla, nametanje da se ovaj problem pretvori u nešto što on objektivno ipak nije. Dijalog Beograda i Prištine traje skoro dve decenije unazad. Da li smo pravili greške na putu do ovde? O, da, jesmo. Jedino što moramo da naučimo je da ih ne pravimo odavde, ako je moguće, ili da ih ne ponavljamo. Sporazumi su prekršeni apsolutno svi. On se poziva na registarske oznake, ne znajući da to nema mnogo veze odnosno nema nikakve veze sa bilo kojim potpisanim sporazumom, ali za Boga, za aktuelnu vladu Kosova, prvo što urade, i ne znam da li, ako se vratimo unazad, setit ćete se da svaka vlada Kosova koja je tek izabrana, prvo što uradila, rekla je ništa što su ovi pre nas potpisali više se ne važi, mi smo došli kao novi spasioci. To je odličan pristup da sada vi probate da manipulišete, čini mi se, ljudima koji su ipak intelekto malo jači od onoga što bi mogla da bude ta politička vrtuška Kosova, kako god se ona zvala, i kogod od njih bio u prvih pet, i u prvih dva, i u prvih tri, koji su nam istureni poput Aljbina Kurtija sada. Tako da ne mislim ja da problem Beograda i Prištine može bolje da se reši uticajem Istanbula i Ankare nego što bi to se desilo iz Brisela, ako mi sednemo pa o tome razgovaramo, a nemamo odnos koji, nažalost, imamo, dvostrukih aršina, pa je u Ukrajini dogodila se secesija teritorije od strane Ruske Federacije, a na Kosovu, za Boga, nije bilo nikakve agresije, iako je ceo NATO pakt bombardovao jednu suverenu zemlju da bi joj oteo deo teritorije za račun nacionalne manjine koja je duplirala svoj broj zahvaljujući momentu da je otvorila granice sa svojom matičnom državom i sad vi više ne znate ko od njih živi u Albaniji ako na Kosovu. Problem je veliki, ali mislim da Srbija ima razloga da bude mirnija danas nego što je to mogla da bude prekjuče, pre svega zbog okolnosti međunarodnog odnosa prema Srbiji i njenom rukovodstvu, a onda i svih aduta koji lagano već sami isplivavaju koliko smo mi bili u nemilosti onih čija milost danas u odnosu na Ukrajinu, iako respekt za ukrajinski narod i sve ono što se tamo dešava, je tolika da prosto počinje da vas vređa, naročito kad se nađete negde, ja konkretno kao žrtva onoga što je secesija južne srpske pokrajine, kad odem i čujem tu tugu koju ispoljavaju u odnosu na dešavanje u Ukrajini, baš već. Da, i da čujemo vrlo kratko još i gospodina Janjića i uskoro završavamo emisiju kada je reč o Turskoj i kako bi uopšte zapadne sile reagovale na uključenje. Sad ću ponoviti, ono sam imao priliku da kažem sinoć članima Kvinte grupe, ambasadoru Hilu i online Bislimiju i drugima. Dakle, imamo hiperinflaciju specijalnih izaslanaka. To vam je kao i s novcem. Kad se mnogo novca štampa, to ne valja. Znači, to treba da razmisle vlade koje to rade. Drugo, kad je u pitanju konkretno dijalog, potpuno slažem. Ovo je dijalog
Priština, Beograd, nije Tirana, Priština, Beograd, tako je definisan Beograd. Ne slažem se. Ali to je odredila Generalna skupština, facilitator Evropska unija. Ja razumem i pozdravljam to što su neke članice Quint grupe kao Britanija, molim Italijane da to ne rade, ako ja mogu kao čovjek koji predava u Italiji, molim vas ne šaljite vašega, jer znamo ko je na vlasti, ali to je njihova odluka. Nemci, Francuzi, Amerikanci su dosta da pomognu u poljuljanom kredibilitetu Lajčaka. Ali njihov posao je da pomognu da taj proces ide i da probaju da nađu zajednički jezik. Dok ne nađu zajednički jezik, nemojte da ubacuju, i to je ta poenta, reću, time završavam Tursku, nemojte prenositi vaše borbe ovde. Ulazak Turske je nešto novo. To nije ni Quint grupa, to nije ni Slovenija, ni Mađarska, to je nešto novo. Tu se menja priroda, vi ste pravu, priroda, konflikt, i znate šta onda preti? Onda preti da se to negde završi na nekoj međunarodnoj konferenciji. Srbija nije, ne bi pristala na dijalog briselski da je htela međunarodno Dayton ili Dayton 2, 3, 6, 7. Razumem interese Turske, razumem saradnju s Turskom, dokle se slaže sa interesima Srbije. U ovom momentu se ja, kad bi procenjivo interese Srbije, hvala braćo Turci, družit ćem se u nekom drugom veku. Hvala vam najlepše na večerašnjoj analizi i gostovanju. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, gledali ste U sjajanje. Večera su gostovali Snežana Paunović, potpredsjednica Narodne skupštine Srbije, i Dušan Janjić, direktor Foruma za etničke odnose. Ja sam Silvija Slamnik. Prijetno večer vam želim uz program Kurir televizije.